napio se i ti u mene, Mensu. Pa, napio ću... Pa, brate, stavi bolje tu kapu gore. Da, stavi gore bolje tu kapu. Ajde, ajde, ja ne, ajde. Pustite toga, Sandi, brate. Gata, ove sremice si gata. Pustite odmah jedan, mislim da se ja bolim. Nije, mislim da se te bolim. Ajde, ajde, prečo. Miljana, Miljana, ostavi. Nećeš uzimat, ma ne, nećeš uzimat. Vrati nazad. Ne, ne, do kraja idem kako ja kažem. Ne, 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 neće biti, ne, nisam ti podelio. Ne, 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 čekaj, sačekaj, do kraja. Viki, vraćaj pare tu, vraćaj pare tu, vraćaj pare, sam ti rekao. Duž nazad pare, proti nazad pare, šta je? Vraćaj pare nazad. Kurac, tu ste došli, tu se folirati. Šta ste tu, ma kloše mi smrdljivi tu, došli tu, folirati. Vraćaj pare nazad tu, sam rekao. Šta je, pa vidiš kako se ponaša prostačko. I onda glumi tu neke priče. Šta vraćam, pa vraćam, vidiš da uzima. Koji ti kurac, tu je Đedović bio i to je to. Da podeli pare. Pa tu je Đedović bio da podeli pare, vratite pare. Neću, daj tebe sram bilo što si uzeo. Tebe sram bilo. Pa ima tamo upesvećenje, nisi ti upesvećenje. Tebe sram bilo. A? Ne, vraćam Milena, neću deliti napred i do 10 sati ako treba neće biti prodavnica. Eto, boli me. Ja sam svoj dva mala budžeta za mene, ja ne, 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 ne. Evo ga, tebe, ja. Neću gospodine da bocate ovdje da se drkate da kucu, da ja uzem, ja uzem. Boli me, male. Vraćam, ba, ne, ne. Neću, neću, neću da, neću da, neću pa. Ne, ne, neću da odpadem ja, nemojte silu da glumite. Odlučite ima luđi. Da. Kapirate? Ja ti ne plašim, ni Đedović, ne znaš što je Đedović to ostavio. Ajde, ne biću ja. Ajde, pusti se. Miljana, ti uzeli jedan mali osnov. Ne, neko radim sada. Ja ću delit kao što sam ja tu rekao i piši. Miljana, evo sad ću ti prvoj. Nisam jedan ja. Sad ću ti prvoj. Nije niko uzeo. Evo, evo, vrati se ti, ali daj normalno. Molim. Što? Brže mi su ne. Vrlo šta ga sam ložiš ti vi kisto. Ne su ne. Šta, evo? Slovena, evo. Slovena. Evo, Sandi, daj mi. Neću da dok ne dobijem sve pare. Prodan, evo, ja ću ti. Prodavnica nije očela. Neću završiti. Sa što ti je? Ja! Ajde, daj mu pare, daj ću. Miljana, ja ću. Ne sam ja rekao išto. Evo, Miljana ću ti vratiti. Pa vraća. Evo, vraća. Nećeš mi dati? Oće, Miljana, ja ti kažem da ću ti dati. Daj ovo. Mali. Evo, daj Miljani mali. Nam treba da vas uvijek. Ne, mali. 2000. Ne, to je mali. Čekaj, daću. Vraću te. Zna nas bilo pre. Barabe je. Ja ti ću vam platiti. Čekaj, ja ću. Daj ne, čekaj, jako da. Da ne, ne, jako da. Da ne skineš. Ne, ne, jako da. Evo i žele tu vi po kraju. Ma neću kad ja kažem, sedite se. Sedi tamo, pičko. Nemoj da vjeruješ ljudima tako. Mi da te lože, si ove čovje. Ja ti uzmo, ti se nabijaš. Ne, rekao je, vidio. Mene puta ovdje da si normalna bila. Aj sjedite, ma znam da si uzmo. Ali neću ja, neću. Dok neko mi ne vrati sve pare, ja ne idem dalje. Jesi mi dao budžet, ja ne idem. Ja mogu tu biti do ujutru, mogu sedeti sa... Ja ne mogu do ujutru. Ej, alo, vrati nazad. Vrati nazad pare, alo. Alo, vrati nazad pare. Vrati nazad pare. Aj, ovdje normalno dijeli, ja ću ti čuvat pare. Čuvat ću ti ja pare, ja vjerim. Pra, ne možeš ti od pare. Znam, ali kao prvijanja, radimo sve. Ali ja neću dalje dok se... Ne idem dalje. Uzmi kofer, idi u hotel. Da. Tako, dok se ne vrate pare. A neću, boli me. Ako budem ja svoj za stol u slavom i ako se kriju, nek gubim honorar, gubim honorar. Pa dobro, pa dobro. Dok ne bude pare nazad. Ja se ponašate ko životinje i tako nek ostane. I budite gladni. Za to se staje što kofe. Ja glumac, ne jedi govore, sjedi tamo, ajde. Glumac, glumac, znamo da si gladan, ne ješćeš. Šta je glumac? Znamo da si gladan, ne ješćeš. Ajde. Ja, pa da ti vrati moje, sada. Pa isto što si jučer radili sa paketama cigara, nemo da se cigani. Ne, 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 ja hoću čuvat nek normalno podijeli da ih ne bacaj, to je to. Dok ne dođu nazad pare u hotel. Ovo je reality, ne moja zaboraviti. Ne treba da baca samo nek otvori kofer. Ne znam, neću gledat. Ne, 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 ne zanima. Ne zanima li dok bude zazad neću. Ne, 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 ne,
sedmi. Sandi, uzeti sebi budžet. Ja, ne mogu. Neka radi što hoće, nije mi je. Ante briga za ovo. Ljudi imaju pravo da ukradu. Ne, ne, ne. Sandi treba da bude gospodin, da otvori kofer i da je i da kone grabe same. Ne, brate. Sandi, ovo je nečin sreko. Nije ti niko ukrao, bude čovječe, brže, nemoj. Šta svele, pa nije, kako i svele, Sandi? Sandi. Aj, pustite čovjeka, na bilo dobija mjesta, mi što boli, nek tijeli kako hoće. Sandi, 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 Sandi. Pa to je srednji reši, bude, to ne pada čovjek. Šta je to sad? Ja ne znam, nekako ide, samo moram da ga spojiš. Ajde, dobro. Sandi. Kome je srednji budžet? Sandi, kome si nabio? Kome si htio srednji? Ukuti. Ako ide, evo ko ide. Sandi. Evo ga loži. Kazni će ga. Kazni će ga. Kazni će me. Ili ću podelio. Dobit ćeš. Dobijem pare. Neću ti do kraja. Ne zatvorim vrata. Evo vidi šta su uradili.